Otac Flobera Danovića postavio uslov sinu. Ako se pomiri sa Kijom, on više nikada neće. Čini se da ni roditelji Flobera Danovića više nemaju snage za ono što ih je snašlo. Ljubav između njega i Kije Kockar je pukla, a ono što je ostalo za tim im stvara muke. Dušan Radanović priznaje da bi, ako se ikad njegov sin pomiri sa Kristinom, izgubio roditelje zauvek. Ako se pomiri sa njom, ja sam izgubio dete, a on je izgubio roditelje. To je i moj i ženin stav, izjavio je Slobin otac u premijeri. Otac poznatog pevača se osvrnuo i na detalje o Kijinoj operaciji i otkrio šta je prava istina o onome što se već mjesecima provlači kroz zadrugu. Ona je operisala običnu cistu i znam da nikada nije bila u bolnici. Njihovo prvo venčanje je bilo tajno, a Sloba mi je rekao da je ona tako htjela. Slobina sestra Miljana je priznala i da je sigurna da je Kijin sadašnji dečko, Andrija Lazović, bio na njenoj i Slobinoj svadbi. On je video samo nju, ne znam ni kada su se venčali, ali on nije želeo da čuje i nije želeo da mu neko nešto kaže o njoj, pričala je sestra.